Ako vam vaša intuicija govori da je sledeća nedelja važna, ovaj video je za vas. Pozdrav svima, dragi moji. Ovo je tarot otvaranje za horoskopski znak Vodolija za nedelju od 25. do 31. maja. Znači, ovo je generalno tarot čitanje, još jedno u nizu, dragi Vodoliji. Imat ćemo tarot karte, oracle karte, stavit ću neke kristale i pred kraj videa moći ćete da postavite vaša 3 pitanja i da na njih dobijete odgovor iz ovog špila koji sam upravo pokazala, da, ne ili možda. Vidjet ćemo kako da ovu nedelju koja dolazi iskoristite i provedete onako kako je za vaše najviše dobro i ovaj video može da bude za vas ukoliko je vaš horoskopski znak ili podznak Vodolija ili ako imate mesec u Vodolije. Ajmo da vidimo Vodolije, ovde sad 3 karte. Znači, energija glavna ove nedelje, šta je to? Opa, luda, novi početak Vodolije, ovde bukvalno ste, deli vas, kako da kažem, nešto novo što želite da ostvarite u vašem životu počinje prvim korakom. Vi ste na mrvu od tog prvog koraka i ova luda kaže da imate poverenja u život i da napravite taj skok poverenja ka nekom cilju koji želite da ostvarite. Znači, ovo je prvi korak koji vas vodi ka ostvarenju nekog vašeg cilja. Nije važno u kom je to segmentu vašeg života. Znači, može za svakoga da bude drugačije. Za nekog može da bude posao, za nekog može da bude ljubav, ali znači ovaj korak je, prvi korak je u stvari i tih 80% urađenog posla. Imamo paža pehara, za neke možda je ovo skok i poverenje u život i otvaranje srca za neku novu ljubav sa pažem pehara. Pazite ovako, o čemu god, ovaj paž pehara kaže neka vas vodi vaše srce, ajde da tako kažem, ali šta god da je u pitanju Vodolije, šta god da je, šta god da želite da ostvarite, i šta god da treba, šta god da je to da treba da uradite kao prvi korak, ako budete hrabri imate uspeh i to baš uspeh sa ovom šesticom štapova. Znači, bilo da je ljubav, bilo da je neka karijera, da možda radite nešto što volite, jel, negde, šta god da je, srce vas vodi, kako da kažem, na pravi put. Ako počnete, bit ćete izuzetno uspešni Vodolije, imate sve mogućnosti za uspeh, tako da, kako da kažem, počnite što pre, nemojte da vam prođe nedelja i da ništa niste uradili. Znači, napravite taj korak, uspeh vas čeka u svakom pogledu. Za neke od vas možda, pazite, kako meni ovo deluje, da vi imate neku osobu koju želite da se približite, da je vezano za ljubav, da želite da preuzmete inicijativu. Ako preuzmete inicijativu, imat ćete uspeh. Naravno, ako je to ono što vi želite. Ne sad kao preuzela sam inicijativu, rekla me karta, nije trebalo. Ne. Ako vi osjećate da treba u svom srcu da nešto uradite, uradite. Nemojte da odlažete. Tako. Ajmo da vidimo, Vodolije, šta vam dolazi? Kralj štapova, trojka štapova, pazite, četvorka štapova, pa uspeh, pa potpuno ovde, pazite šta god daje. Ja stvarno ovo ne mogu da kažem da je ljubav 100%, ali vidim da vam ide preko srca. Možda radite nešto što volite, pa je zato preko srca. Ja možda je vezano za neku karijeru, ali šta god daje kad preuzmete odgovornost i kad napravite neki dobar plan, i pridržavate se tog plana i znači uradite to što treba da uradite, rezultati stižu. Nema šta, ništa neće izostati, čak ovde imate sa četvorkom štapova proslavu nekog uspeha. Ovo je neki uspeh ovde koji ćete slaviti. Pogledajte kako su vam dobre karte. Jedna jako lepa nedelja je pred vama. Za neke od vas sa četvorkom štapova ovo su neke proslave, neka druženja, lepo vreme koje provodite sa ljudima, lepi odnosi. Imam osjećaj da ove nedelje sa svim ovim štapovima, naročito ako se bavite nekim kreativnim radom, inspiraciju možete da nađete svuda. U svemu i svačemu, potpuno, zato ova nedelja je nedelja kad treba da idete za svojim ambicijama i za svojom inspiracijom. Ok,
Koji je izazov za vas? Evo ga. Tu me je čekala petica mačeva. Jaoj. Jao, kula, kakav izazov. As mačeva. Ok, imate neku situaciju ili osobu gdje nisu čista posla. Evo da vam kažem, neko vam ne misli, da kažem, sve najbolje. Eto. Možda ste imali iluzije oko te osobe, možda niste htjeli to da vidite u tom odnosu. Mislim da se neki odnos ovdje ruši. Možda ste opravdavali ovu osobu na razne načine, te ovako mu je, te onako mu je, pa dobro, teško mu je, pa ste tolerisali ovo i ono i ovo i ono, ali sve vrijeme vas je bolelo ponašanje ove osobe, pa ste pokušavali da promenite, pa ne vredi. U pitanju je neko koji je užasno samoživ i nema vodolije, nema promene, tako da vi ovdje petica mačeva, kula, as mačeva, vi ovdje, dragi moje vodolije, vidite istinu i nešto će ovdje da se sruši i to u stresak. Nešto što, shvatit ćete da ste pokušavali da gradite nešto što prosto nije održivo, ali ne zbog vas, nego zato što je prosto neko takav kakav je i tu nema leka. I vrlo je moguće da ćete preseći, da ćete neki odnos da, ok, suočit ćete se sa istinom, samo ćete da kažete dosta je bilo. Ali pazite, ako odlazite od nekog odnosa, ne mora bude ljubav uopšte, možda bude bilo šta drugo. Ako i odlazite iz toga, vi se opet osjećate kao pobednik. Opet se osjećate kao pobednik. Ne osjećate se kao da ste nešto izgubili. Zapravo imam osjećaj, zato što kad imamo peticu mačevo, to je toksična energija koja nas iscrpljuje, koja nas jede, osoba koja prosto se hrani našom energijom, jel? I šta god da uradite, da popravite stvari, koliko god volje da imate, da želite da bude bolje, ne vredi. Ne može, petica mačeva ne može da se promeni. I što duže ostajete u toj situaciji, samo je vama teže, a u stvari je ključ da se okrenete i da odete. Čak i ovde i kad odete od situacije, što ćete uraditi sa kulom i sa mačevom, nešto ćete preseći. I kad odete od situacije, čak ste i tu pobedili. Niste gubitnik zato što napuštate situaciju, nego pobednik jer birate sebe u toksičnoj situaciji. Ok, ajmo da vidimo savjet. Dokle sam stala? Savjet za vodoliju. Zvezda, idite za svojim željama, znači tamo za svojom inspiracijom, ovo što sam rekla sa svim ovim štapovima, ako vas vaša inspiracija povuče da uradite nešto, nemojte da čekate da vas prođe, nego uradite odmah. Imamo sud i imamo svet. Kakve karte, pa pogledajte kakav je ovo savjet. Zvezda, sud i svet. Znači, prvo osvestite ovdje svoje želje. Šta je to što vi stvarno želite da ostvarite, vodolije? Šta je to što vaše srce, što vašu dušu, što vas negde gura da idete napred? Znači, osvestite želje, a onda, kako da kažem, donesite odluku sa sudom. Izaberite da radite na tome. Izaberite da radite na tome i imate srećno ostvarenje. Isto tako, ovo je neki novi ciklus. Meni se sviđa što u ovom čitanju iskreno imamo i svet i ludu, jer imamo završetak jednog ciklusa i novi početak. Sad vidite, sreća vas prati i treba da budete optimisti, jer stvarno su dobre karte. Ok, naravno da ima izazova, život je uvijek šaren, jel? Nije sve samo, ne znam, ružičasto, ali šta se ovdje dešava? Dobro je, povoljno je vreme da se zatvore neka vrata i da počnete nešto novo. Samo da stavimo ove karte ovdje. I vodolije, ono što treba da uradite jeste da pogledate u prošlost, ali da ne osuđujete sebe sa sudom. Znači da pogledate u svoje postupke, u svoje izbore, u svoje odluke, ali bez osude. Znači samo ovdje as mačeva, sud, kula, da sagledate neku istinu. Eto to. Znači bez filtera da pogledate, ali i bez osuđivanja. Znači nemojte sebe da kinjite, nemojte sebe da kritikujete, nego samo pogledajte, samo budite svesni. Šta ste radili, zašto ste radili, šta ste mogli, šta niste mogli, odnosno
Šta god da ste uradili ste najbolje što ste mogli. Oprostite sebi, zatvorite ciklus, pustite taj teret. Kad oprostimo sebi nema više tereta i idite napred u ovaj novi početak rasterećeni. Meni ovde, pazite, zvezda, luda, paž pehara, deluje Vodolije da ćete se zaljubiti. I deluje mi čak i sa ovom kulom da se možete zaljubiti na prvi pogled. Ali ovo nije mi ljubav glavna, da vam kažem, nije mi ovo ljubavno čitanje. Ovde imamo sve pomalo, ali ko traži ljubav ove nedelje, bome, možete se zaljubiti, možete sretnete neku osobu na nekoj proslavi, rođendanu, krštenju, venčanju, šta već ima, jel? Ovde slavi, ne znam ko sad šta slavi, ali možete sresti neku osobu, možete se zaljubite, potpuno neočekivano Vodolije. Eto, i da nešto novo čak i u ljubavi za vas počne. Šta god da uradite, ako napravite korak ka novom, osjećat ćete se kao pobednik. Eto, to je. Ajmo da vidimo šta vama treba da bude prioritet. Sad ćemo da vidimo točak sudbine, pa ovde pre svega da idete go with the flow, što bi rekli, jel? Da idete u skladu sa tokom života, da dozvolite, znači, životu da vas vodi napred, da verujete u život, da imate poverenja, da se prosto neke stvari, ovde kad shvatite da nešto nije kako ste zamislili, da dozvolite da se sruši, da ne kopate i rukama i nogama da zadržite neku toksičnu osobu pored sebe. Taman posla, daleko im lepa kuća. U tom nekom smislu nije bitno, možda vam bude prijatelj, možda bude poslovni saradnik, možda bude neki kontakt koji vam je važan za posao, ali nemojte kopati, znači prosto šta god da se desi, verujte životu. Eto, to je točak sudbine. Sedmica mačeva, šta treba da bude prioritet? Čekajte, imamo peticu štapova, ovako, ne treba vi previše ovde da razmišljate. Ovo su vaše, pazite, ja bi u svakom kontekstu rekla imate osobu sada da je neko drugo čitanje, petica mačeva, sedmica mačeva, ja bih rekla imate svađu sa nekom osobom zato što vam je neko radio iza leđa, neko nije bio iskren. To je vrlo moguće da se desi da će nešto se sruši. To je vrlo moguće da će se desi da će neki odnos da pukne, to sam vam već rekla. Vrlo je moguće da vam je ova osoba radila iza leđa, mnogima od vas zarila nož u leđa, da imate konflikt, ali prosto to sa točkom sudbine niste mogli da izbegnete. Čisto da znate, nemojte da osuđujete sebe zbog toga, samo završite situaciju. Ali šta treba da bude prioritet? Ne treba previše da razmišljate ovde. Previše razmišljanja, previše analize ovde dovodi do paralize. Misli se vežu u čvor, na kraju ne uradite ništa. Znači, verujte životu. Prosto, ove nedelje imam osjećaj, stvari će se poslagati. Same od sebe. Ako vidite da se nešto ruši se. Pustite. Ako stojite pred odlukom, donesite odluku, krenite napred. Nemojte da čekate. Samo dozvolite životu da vas vodi. I nemojte mnogo ovde da sa sobom ratujete. Da hoću, pa neću, pa ne znam, pa šta ću, pa jao sa peticom štapova, nego neka vas život, neka vas sudbina ove nedelje vodi napred, ako mogu tako da kažem. Ne znam kako da vam objasnim. Mislim, samo treba da se opustite i da se prepustite, jer luda taj skok poverenja, ona skače. Ne znamo da li je provalija ili je na nekom brežuljku pa će da skoči na noge ili skače dole ko zna šta je, neki ambis. Zato se i zove skok poverenja. Prepustite se, verujte životu ove nedelje, prepustite se životu da vas ove nedelje vodi. Biće uspona i padova, ali na kraju dana, odnosno na kraju nedelje, vi ste pobednik, Vodolije. Pobednici. Imamo ovde obešenog. Vi ovde imate neku situaciju iz koje nikako da se pomerite napred. Duša vas boli ovde. Jeste neka povreda iz prošlosti i vi konstantno mislite o tome, mislite, analizirate, kopate stare rane, onda one ne mogu da zarastu, a ne vidite jasno. Pazite, sa osmicom mačeva ne vidite jasno. Vidite ono što vi mislite da jeste, ne vidite ono što stvarno jeste. Ovde treba otvoriti oči i pogledati istinu da biste znali kako napred. A ja mislim da vas život ove nedelje
prosto vas gura da idete napred i zato nemojte da se opirete, nego samo krenite, Vodolije, samo krenite dalje. Ok. Sad ovako, vi polako možete ovde da zamišljate da smislite vaša 3 pitanja za karte. Nemojte da pitate za zdravlje, zdravlje nije za igru sa kartama, zato se ide kod lekara, ako vas zanima zdravlje. I svi vi koji me pitate u komentarima što ne pričam o zdravlju, neću ni pričati. Tako, ko hoće sluša o zdravlju, neka ide na YouTube kanal nekih lekara, specijalista, doktora. Na mom kanalu otvaramo tarot karte, ovo je zabava i ovo sa zdravljem nema veze. Ako ste ozbiljni u vezi svog zdravlja, sigurno nećete pitati tarot karte za to. Toliko o tome. Ok, ajmo da vidimo sada, drage Vodolije. Znači, možete zamislite šta god hoćete, zdravlje preskačemo. Ok, da vidimo šta vam kažu mace za nedelju od 25. do 31. maja, Vodolija. Šta kaže maca? Maca kaže the gift of giving, kako se to kaže? Dar darivanja, kako bih rekla, kada činite nešto lepo za druge, to se vama vraća višestruko. I ovo je savjet da ove nedelje učinite nešto lepo za nekoga. Ok, ajmo da vidimo dalje. Vodolija za nedelju od 25. do 31. maja. Novi neki početak, nove ideje, inovacije, nešto novo, definitivno, pa ste Vodolija, ovo jeste novi početak u čemu god. Za neke od vas kojima je karijera u fokusu, ovo će biti neka nova inspiracija i neka nova ideja koja će prosto da vas povuče da radite na tome i nećete odmah završiti, ali ćete biti uspešni. Za neke možda neki novi susret, nova ljubav, kako kome rezonuje. Ajmo da vidimo Vodolije, nedelja od 25. do 31. maja. Imamo tall tale, evo, imate osobu koja folira ovde. Vodolije, imate osobu koja je neiskrena, koje ne vidite vi to, ne primećujete vi to još, ali ćete vidjeti, a kad vidite, ovo će se završiti. Taj vaš odnos će da se završi, to ne mora da bude ljubav, ne mora da se završi da sad više nikad ne progovorite, ali ćete postaviti distancu. Samo ćete u sebi, vama će biti jasno šta je, presjeći ćete i prosto nećete više da dozvolite da vas to što ova osoba radi, priča, da vas to remeti. Znaćete prosto s kim imate posla. Vodolija za nedelju od 25. do 31. maja imamo kartu slobode i imamo kartu čistoće. Ok, ja mislim da se ovde neka teška energija, mislim da je ovo sedmica, petica, mačeva i kula. Nešto se čisti iz vašeg života. Mislim da neko ko vam je možda bio neki, što kažu, energetski vampir, ovde odlazi iz vašeg života, končno se oslobađate neke teške energije. Mislim da je u pitanju osoba. Ok, Vodolije, ajmo sada ovako, ja ću sada stavim 3 kamenčeta, samo sekund. Izgleda me neki virus malo spopao, ali dobro sam. Sad će Džumbir da radi i da odradi svoje. Stavit ćemo 3 ovde kamenčeta za 3 grupe. Gde mi je ovo? Ajmo stavimo ovaj plavi ahat za grupu 1. Jagode kvarca za grupu 2 i aqua aura kvarc Vodolije za grupu 3. Sad vi možete polako da mislite na vaša pitanja. Ja ću da izvučem po 3 karte za svaku grupu. Ajmo da vidimo 3 karte za grupu 1. Izvinjavam se, ovo ne može ovako baš. 3 karte za grupu 1 za Vodoliju. Nećemo da gledamo koje su, jel? Tako, šta ispadne? Ispadne. Evo ga. 3 karte za grupu 2 za Vodoliju. Što volim ovaj mali špil. Konačno mi je špil koji možda mi stane lepo u ruku. 2, 3, evo ga, jagoda kvarc za grupu broj 2 za Vodoliju i 3 karte za grupu broj 3 za Vodoliju. Sad ćemo da vidimo. Sad vi polako osjetite, znači intuitivno, kao kada birate izaberi kartu čitanja, osjetite intuitivno
šta je ovde za vas, koje pitanje. Možete i da zaustavite video, nećete ništa izgubiti. Ja ću da nastavim. Ukoliko ste izabrali grupu 1 i ovaj prelepi plavi ahat vodolije na pitanje da li šta god, jel? Odgovor za vas za grupu broj 1 je možda, ne i da. Grupa 1, ovo je možda. Ovde baš su karte onako da, ne, možda. Neopredeljene. Ukoliko ste izabrali grupu 2 i ovu jagoda kvarc, odgovor na pitanje da li imamo 0 šanse, imamo nikad i imamo moglo bi biti. Ovo je ne. Grupa 2, ovo je ne. Ukoliko ste izabrali grupu 3, ovaj aqua aura kvarc, odgovor na vaše pitanje vodolije, bez sumnje, znači ovo je da. Ovo je da, sve dok vi ste nešto spremni tu da, i ovo kaže prihvatite vašu sudbinu. Mislim da je ovo možda, ovo je definitivno možda, ovo je ne, a ovaj broj 3 je da ukoliko ste vi spremni za to nešto, onda je odgovor da. Ako niste spremni, kako god da bude bić kako je suđeno, otprilike sa ovom kartom. To vam je to vodolije, ajmo da stavimo još neki kamenčić, stavit ću vam anđela od gorskog kristala. Stavit ću vam septerijan jaje i stavit ću vam larivar, najlepši. Nije baš redak kamen, stigo mi iz Indije, pravo da vam kažem, nisam ga ovdje ni našla. Bar ne ovako lep primerak. To bi bilo to, drage vodolije. Znači, ja vam želim svima jednu divnu, uspešnu nedelju. Moram da kažem, ako vam je ova poruka značila i želite na neki način da uzvratite za energiju, možete to da uradite putem opcije Super Thanks. Želim vam sve najbolje ove nedelje, želim vam puno hrabrosti za uspeh, za nove početke, za ljubav. Želim vam puno ljubavi, puno sreće u ljubavi i naravno najviše ljubavi prema sebi. Hvala vam na pažnji, hvala vam svima puno na podršci i naravno vidimo se ponovo u sledećem videu.